Me vidiš? Fuj. Uglavnom, danas imam jednu savršenu ideju. A kreni tamo, pogledaj ovo. Jel vidite taj zid? Taj zid je tako smeće i do sada ga još uvijek nisam napravio kak spada. Okreni kameru na mene. Šta ima, jesi ostavio like? Znači, kroz moju karijeru ovaj zid, ne znam da se mijenju, ali znam da je užasno bio. Znači, ne sviđa mi se kako u videima uopće izgleda. Tako da ono što ću ja napravit je... ofarbat ga. I ova vrata isto jer me jako živcaraju. Smeta mi više ovo, Kao što svi znate, ja sam nevjerojatni artist. Ja sam jedan od najboljih ljudi na ovome svijetu. Haha, molim. Ono što ćemo napraviti je ogromno kovs ovdje tu u bojama, naravno da izgleda što bolje u videima, tako da... Čekaj, po videu će izaći prije ovog tu. Prvo što ćemo napraviti je ostaviti like na ovom videu. I preplatiti sam se još. I zaprati me na Instagramu. Znam da tražim puno, ali tamo su najbolje slike. Svaka je ista. Apsolutno svaka. Ali idemo krenuti s ovime. Znači sada, u mojoj glavi je slika nekako ima smisla. Ali, moje ruke se tresu. Vidi ovo, vidi moju liniju. Tipo, ovo vidi kamera, jel tako? Ovak tu. Ajmo probat po šta bude, a? Ima ja samo vidjeti kako to izgleda u videima. Čekaj, evo ovaj Among Us zadnji. Naravno, Ed. Je li ko primijetio da na YouTube-u doslovno... Prestani! Doslovno konstantno ima Edova. Ja niti ne stavim Ed je tamo, eto! YouTube, korporacija. Želi što više para. I viš koliko se vidi otprilike onak, ha? Znači, jesam izabrao, baš savršeni sam ovaj izabrao, Evo vidiš, viš koliko se vidi. Ali okej, idemo krenuti s ovime. Ja, kao klinac, sam uvijek volio one grafite radit. Tako da, jel još uvijek imam taj skill? Sumnjam! Ali idemo vidjeti. Znači, ovo će biti ko i on će ovo biti FS, ha? Jel' ovo malo preveliko, a? Znaš šta, idemo mi ovo malo smanjiti, ovo je preveliko. Zapravo možda je ovo neki bolji dizajn. Ja ne znam šta ja radim. Ok, ovo je K, ajmo O. O... Preveliko, neće mi stati PS. A možda ako ovak stavim, ha? Tipo ovdje i onda... Da li ne? Ne, okej. Ali kao što možete vidjeti, malo sam redizajnirao, okej? Ovdje sam fullo, ne znam šta je ovo to bilo, ali nije dobro ispalo. Ali smanjio sam, dodao sam ovako O, znači da ima ovak pravokutnik, ili jes to tako kaže pravokutnik? Okej, dobro. Matematičar. F, i onda imamo S, koji iz nekog razloga sam napravio ovakav, trebam zapravo drugačije. Tako da ćemo na sve doći kasnije. Ali ljudi moji! Kav S? I, o ne. Ali ljudi moji, oboćemo ovo u plavo, ovo tu ćemo... Zeleno, koje je ovo boje? Plavo, crveno, žuto, zeleno. Jel dobro? Je. Dobro. Sada, imam ove boje. Te boje su akrilik boje, ne znam jel to uopće može ići na zid, ali koga bolo briga, jel tak? Saznat ćemo sad kasnije, a ti stavi like. I odi na Instagram, bez zezancije, sad ozbiljno kažem, odi followat Instagram, tamo sam počeo biti toliko aktivan da nema smisla. Eto, danas sam bio postao ove Pokemon kartice. Jesi vidio? Nisi, jer ne pratiš. A da pratiš, znao bi da vrijede apsolutno ništa. Ok, idemo probati ovo. Znači, prvo što ćemo napraviti je obojati ih i onda ćemo napraviti outline crni. Valjda će imati smisla, nemam pojma, vidjet ćemo je. Nije pametno ovo. Ok, šiknut ćemo ovdje. Kako satisfying. Koliko visoko ja mogu ići s ovim? Ajmo onda ovo tu. Znači, ovo ćemo sada lijepo obojati u plavo. Ajmo krenuti od ove linije. Vidi ga, Marko, slikar čovječe, Marko Picasso, Nije Picasso, nego se Piko. Piko se! Znaš šta mi je problem? Što ja i dalje nemam pojma gdje mi je K. Ovo je previše K ima. Previše linija, ne znam koju liniju pratim uopće, Evo! K! Uglavnom imamo K. Ono što ćemo napraviti je outline, ali... Da mi prije toga nacrtamo i ostale, pa da imamo kovs. I onda da outline. Ili da sad outline. Možda sad outline, Tek toliko da vidimo. Možda bolje outline, tako da znamo kad ćemo sljedeći slovo. Zašto mi govoriš ne? Dobra ideja, zar ne? Ali kako je satisfying, Ne. Ne mi noge snima, čovječe, to će prodat na internet, za masne pare. Pogledaj ovo, vidi ovo. Znači, savršene su. Gledaj ovo, doslovno mogu... Vidi, znači, čija noga ovo može? Znaš, tamo se ozbiljiti, ovo će potrajati godinama, Mislim da bi ja ovo mogu prodati za jedno 50.000 eura, jel tako? Ovo je cijeli zid. Cijeli stan prodam. Ali ovo diže vrijednost za 45.000. Jedino što mi smeta su ove crte koje smo fulali, pošto sam 500 puta crtao kovs, ali dobro. Ali to je zašto sam disleksičar pa nisam znao napisat kovs, 4 slova. Ali okej, idemo samo mi, znaš šta, samo, ja bi ovo najrađe rukom. Rukom i onda da bude baš moje, onako.
DNK u tome. Ne, okej. Znaš šta, moram ti priznat, nije lako biti slikar, Premala je plaća. Baš me zanima, koliko zapravo oni zarađuju novaca? Jel ima para u slikarstvu? Znači imamo K, imamo O i ovo ćemo sada pretvoriti u zelenu i onda ovo crveno ili ovo crveno po zeleno? Crveno po zeleno. Ovo ćemo do kraja onako farbat i crvenu ćemo se praviti da nije pala. Koliko sam ja boje stavio. Nema smisla, Čekaj, ne trebam, ajmo do kraja ćemo napraviti, okej? Nemoj da ovo ljudi vide, nemoj da me bude sramota, gotovo, nije loše, je da je malo palo ovdje, ali estetska kirurgija popravi sve. Idemo onda sada samo napraviti ovo S. Trebamo ga redizajnirat. Redizajnirat, what? Trebamo napraviti drugačiji dizajn. Znači treba izgledati, ali jel korisno? Možda nije dobro da ga farbam, a? To ne da ga farbam. Možda nije dobro da još radim ove linije, da ne bi bilo ko ovo. Tako da ću ići rukom. Marko, nemoj zeznut, molim te. Marko, nemoj zeznut! Ja sam zaboravio kako se slovo S radi! Ne, ovo je petica. Jel ovo S? No, neće biti dobro, Ne, izgleda ko S. Je da je izgleda i ko 5, ali izgleda i ko S. Pa dobro je, samo ga moram malo još produljiti. I još malo zelene i gotovi smo s ovim, Okej, ne izgleda loše, što ne? Ne izgleda loše. Piše Kops. Okej, i sada jedinu stvar koju trebamo napraviti da baš ovo onak pop-outa je outline. I outline će biti ona crna lijepa boja. Nadam se samo da neću zeznut, jer ovdje ovdje vidim probleme već. I ne bi se ja kačio s njima. A gledaj ovo, svaka boja ima svoje ime. Ova se zove Mars Black. Marskovska crna. A kak je onda ovo ostalo? Šta je ovo? Primary Cyan. Okej, ovo. Cadmium Green. Kako ovo lijepo izgovaram, kod da smo Engleze. Titanium White. White. Tim je crveno ono, a bacio sam i negdje. Dobro. Okej, idemo sada sa outlineom. Ja se iskreno nadam da će ovo tu funkcionirat i da će izgledat lijepo i da ovo nije sve bilo za bac. Outline budi kak spada. Molim te, nemoj zeznut, Marko. Ovako baš dobro izgleda, Ovo je predobro. Samo se nadam da neću zeznut. Ko inače što ide. Napravili smo outline, ali fale par stvari, kao što je, ne znam, nešto, krugovi, nemam pojma, trokuti. Tako da, ajmo... Napravit ću jedan ovdje ovak krug. Je li ovak dovoljno krug? Velik, Ili? Okej. Onda ću još jedan ovdje, Znaš šta, samo ću ih pobatat zapravo, pa šta bude. Znaš šta, šiknut ćemo i par trokota isto, Sve ove krugove i trokote ćemo napraviti i u drugim ovim bojama, tako da baš bude onak šareno. Full šareno. Munje. Tipa onak tek toliko da onak izgleda malo drugačije, ovo će biti predobro, Ovo zbilja počne izgledat na nešto. Mislim da smo gotovi. Po meni zid izgleda prefan. Ja nisam očekivao da će ispast baš ovako, ali cool je. Osim ovih tu naravno rupa koje sam napravio zašto sam iščupao ona svjetla, ali poprilično je cool i ja iskreno zanima me šta vi mislite. Tako da mi recite dole u komentarima, ali, znači ovdje sam mislio napraviti miljenka, ali pustit ću vas da mi kažete šta želite da ovdje tu napravim. Znači dole piši u komentare, nešto bude. I ovo trebam popraviti, I to je bilo to, ljudi moji. Ako vas svidi, obavezno mi recite, ostavite like, preplatite još i Instagram, zaprati me. Uživajte mi i pa. Kako sam prljav.